Srbija glasa 17. decembra. Održavaju se parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. U Pirotu pravo glasa ima 45.407 upisanih birača koji će moći da glasaju na 86 biračkih mesta. U ponoć počinje izborna tišina. Zabrana da se u medijima i na javnim skupovima objavljaju procene rezultata izbora, odnosno objavljuju procene rezultata izbora, javno predstavljaju kandidati na izborima za narodne poslanike i odbornike i njihovi izborni programi, pozivaju birači da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene izborne liste. Upravo da to podrazumeva izbornu tišinu, te odredbe. Piroćanci će u nedelju na izborima glasati za narodne poslanike i odbornike Skupštine grada Pirota sa 4 izborne liste. Oni građani koji zbog bolesti, starosti ili invaliditeta nisu u mogućnosti da dođu na biračko mesto, moći će da glasaju kod kuće, kaže Milenković. Mogu da se prijave na broj telefona 010 305 575 i ostave podatke. Mogu da glasaju svi birači koji imaju biračko pravo, bez obzira da li su dobili obaveštenje o glasanju na biračkom mestu ili ne. U pozivu se obično navodi broj biračkog mesta i navodi se broj pod kojim su upisani u izvod iz biračkog spiska. Budući da se sprovodi glasanje i za narodne poslanike i za odbornike Narodne skupštine, jedan je birački odbor, to je jedinstveno koordinirano sprovođenje i zato dobijaju po dva obaveštenja. Jedno je obaveštenje koje se odnosi za narodne poslanike, a drugo obaveštenje za odbornike. Gradska izborna komisija pripremila je sve materijale neophodne za sprovođenje glasanja. Sutra će materijal biti podeljen predsednicima ili zamenicima biračkih odbora. Birački odbor neposredno sprovodi glasanje na biračkom mestu i utvrđuje rezultate glasanja na tom biračkom mestu. Birački odbor je jedino merodavan i ovlašćen da sprovede glasanje i da utvrdi rezultate glasanja. Znači, niko ne može da im se meša u posao, oni organizuju sam posao i odgovorni su i materijalno, i krivično, i prekršajno za sve propuste koje budu uradili na nezakonit način. Izborna tišina traje i tokom glasanja, odnosno do zatvaranja biračkih mesta 17. decembra u 20 sati.